Odbornici pokreta Dosta je bilo na konferenciji za novinare postavili su pitanje opravdanosti trošenja sredstava iz tekuće budžetske rezerve i kako su rekli od početka godine pa zaključno sa 20. aprilom odobrena je isplata od 37 miliona dinara, što je prema njihovim rečima 22 miliona više nego što je predviđeno budžetom. Zanima nas iz kog razloga su sredstva data ustanovama za namene koje su već predviđene budžetom. Naprimer, dodatnih 2 miliona dato je za softver za praćenje poljoprivrede, gde je rebalansom budžeta u 2016. godini bilo predviđeno 10 miliona. Sada se nameće pitanje da li je softver nabavljen prošle godine za 10 miliona ili se nabavlja sada za 2 miliona dinara. Gde je ovde istina? Dodatna isplata Domu zdravlja u ukupnom iznosu koji premašuje 10 miliona dinara, 5 miliona za sprovođenje aktivnosti iz oblasti društvene brige za javno zdravlje, 2 miliona za isplatu utrošene električne energije, pola miliona za kontrolu ulaska i izlaska, te angažovanje lekara za koje je inače budžetom predviđeno finansiranje iz Republičkog fonda. Da li to budžetom nije predviđeno dovoljno sredstava za te namene, već je potrebno naknadno izdvajanje iz budžetskih rezervi? Za pokret Dosta je bilo sporno i 3,7 miliona koliko je isplaćeno preduzeću Eko Tamnava koje će upravljati budućom regionalnom deponijom u Kaleniću i postavljaju pitanje da li su i ostale lokalne samouprave dale sredstva za to preduzeće.